svakogrami život zase use nase i poda se okriva se glava krovom ispunjava vreme lovom jedan plače drugi smije onaj pije ovaj pije jedan plače drugi smije onaj pije ovaj pije svako krati život za se puse na se i poda se krati život za se. Ja sam poražen samo zbog toga, samo zbog toga, ne znam tako. Ali ja bih mogao u Parizu živjeti, a vi ne bi mogli. To vam istina kaže. Vidiš ovaj kip ovdje, šta misliš, taj čovjek što je živio, kada je on živio i koga je napravio? Da li on imao neki svoj život ili tako nešto? A imao svoj život, sam kažem, Sefete, ne znam koliko je taj život njegov bio osmišljen. I koliko je koliko je taj čovjek u svom životu uspio da bude sretan? Da li on možda nikad u životu nije bio sretan? Pa naravno da je rišao za svoje sreće. Znam da sad traži sreću svoju u životu i smisla svog života, ali vrlo teško se nalazi to. Bar ja tako mislim. Čuješ, zato je ne zavisi od ovog, od načina koji traži taj smisla života. Ono se to svakako tražiti.